Boži blagoslov svima. Kako ste danas? Dobro. Jel ste zahvalni što ste ovdje danas? I ja sam isto. Zadnji put kad sam ja propovedao ovdje u Novom Sadu, mislim je bilo 2019. godine, na BSD, ako se sjećate šta je to bilo. Tad sam propovedao na engleskom, sa prevod, a ovaj put ću da pokušam na srpskom. Ako napravim neke greške sa padežima ili neke reči, molim te, oprosti me. Stvarno volim ovdje da budem u Novi Sad. I ja bih počeo propoved sa jednom priču. Priču koja je dogodilo možda prije 2000 godine. Tamo u jedan malo selu u Italiju rodio se običan čovjek. On je bio sin, neki, nije ni bitno. I tako kako je porastao, kao svi nas, on je mislio šta želim ja da budem u životu. I naravno tamo u taj vrijeme imao si nekoliko opcije. Ako si rimski državljanin, onda si imao više opcije. Ovaj čovjek o čemu ja pričam jeste bilo. I on je razmislio šta želim da budem, šta želim da budem. Jel želim da budem, da bavim se poljoprivredno? Pa ne bi ja to. Jel bi on želio nešto drugo u grad? Pa nije ni ta ideja svidlo. On je rekao, ok, šta ću? I on je odlučio, želim da služim u vojsku. Ja volim moje Italija, moje rimski empirija, ja želim da ga branim. Ja želim sa svem srcem da borim sa slavu Rim. I tako on je odlučio, to je moj životni put. Kad je on rastio i kad je imao mogućnost, odmah je otišao. On je tamo vježbao sa prijateljima kako da se bori. U kojoj poziciji on mora da bude kad neprijatelj dođe. Jel mora onda drži njegov stranu ili da ide naprijed ili da ide nazad, kako. Ali isto najbitnije stvari koje on je naučio je da sluša, da bude poslušan. Da bude poslušan komandant. Ko bi rekao, ti idi tamo i on je otišao. Ajde, dođi ovdje i došao je. I tako, nakon trening, on je otišao. On je otišao da brani Rim. Prvo je otišao u Germaniju, tamo je borio protiv Barbarians, ne znam kako taj reč, Barbaro. Onda otišao tamo u Judej i Perzija. I tamo je doživio puno stvari i vidio puno stvari. Vidi kako je njegov najbolji prijatelj umro ispred njega. On je znao kako je da ubije čovjek. Toliko je on borio i ratovao za Rim da on je počeo da zaboravi šta ja branim. On je samo znao rat i borba. I rat i borba i rat i borba. Ali nakon godinama i godinama on je dostigao neki moćnu poziciju. On je postao centurion. On je imao više od 100 vojnika ispod njega koji bi njega slušao do smrta. Ali u njegov srce on nije shvatio zašto živim. Ko je razlog za životu? Onda je dobio novi posao. Jeste bio centurion, ali neće biti više na front. Došao je, dostigao nekoliko godine i sad je više u taj posao ko bi mi danas rekli policajci. Drži rimski mir u Judeji. I tamo je bio nekoliko godine. Naravno, njega i vojnici koji su bili sa njega. Vidi, vi ćete mene ispratite Vidi, ovo odlično već. Da. A
on bi tamo hodao po ulicama da vidi je li ima neki problem. Zato što Jevreji tad su stvarno znali da bude malo, da, da pravi problema u Rimski imperija. Oni nisu baš to volili. I jedan dan, on je hodao na ulicu i on je vidio neki veliki mnoštvo ljudi. Naravno, on je plašio, šta je ovo? Jer oni pokušaju sad da uzme oružje i da nas napada. I on tu dođe da vidi šta, skloni se. Samo malo, kako mi to kažemo, samo malo. I došao i vidio jedan lik, možda 30 godina. I samo je čuo jedan stvar, čuje kako neko pita, ko si ti? I on je rekao, ja sam put, istina i život. Centurion nije mu pojma šta to znači. Šta znači osoba da kaže, ja sam put, istina i život. Ali bio nešto u njega, u njegovim očima, u rečima. Centurion nije mogu da zaboravi. Ali nije znao ništa više. Onda je dogodilo neki situacija, loša situacija, u dom, u njegov dom. Njegov sluga je razbolio. Baš. I taj sluga je puno pomogao centurionu. Baš puno. I on je razmislio, moram da nađem kako da pomognem moj slug. I on je otišao kod lekar. Lekar rekao, nema pomoć. On je otišao kod neki drugi lekar. Rekao, ne može. On je otišao kod religiozni ljudi. Ajde da moli za moje slugu. Nisu mogli da pomogne. Ali, centurion je bio pametan čovjek. On je znao šta je dogodilo u njegovom regionu. I on je čuo da ima jedan lik koji je izlečio ljudi koji su bili bolesni. Ali nije znao ko je to. Došao do neki vojnici njegove i rekao, ajde, nađi ga. Ovaj lik, ne znam ime, on je izlečio ljudi preko ceo Judeja, ajde da istraži. I otišli su, pitali su, e, jel znaš neki lik ko izleči ljudi? Ko propoveda? Da ima mnoštvo ljudi oko njega uvek. Došli su nazad i rekli su, našli smo ga. Centurion je bio sretan. On je rekao, odlično, idem odmah do njega da pitam. I ovo je šta je dogodilo. Kad je Isus došao u Kafarnaum, prišao mu je neki rimski časnik i zamolio ga za pomoć. Rekao mu je, gospodine, moj sluga leži kod kuće nepokretan i u velikim bolovima. A Isus mu je odgovorio, doći ću i izliječiti ga. Časnik mu je rekao, gospodine, ja ne zaslužujem da ti dođeš u moju kuću, nego samo zapovijedi i moj će sluga ozdraviti. Jer i ja, koji sam podređen drugima, imam vojnike pod svojim zapovjedništvom, pa kad kažem jednomu idi, on ode, ili drugomu dođi i on dođe. Svom slugi kažem učini to i on me posluša. Kad je to čuo, Isus se zadivio, pa je rekao onima koji su ga pratili, zaista, kažem vam, nisam našao toliku vjeru ni u koga u Izraelu. I još vam kažem da će mnogi doći sa istoka i zapada i sjest će za stol sa Abrahamom, Izakom i Jakovom i u kraljevsku nebeskom. A oni koji trebaju pripadati kraljevstvu bit će izbačeni u tamu gdje je plač i škrgut zuba. Zatim je Isus rekao časniku, idi i neka ti bude kako si vjerovao. A njegov je sluga ozdravio istog trena. Taj događaj je promenio život centurionu. Prvi put u životu on je osjećao ispunjen. On je osjećao da život ima smislu. I on je pokušao da istraži više od ovaj osobu koju je zvao Isus. Ko je ovaj lik? Šta on kaže? Toliko je on doživio promjenu. Sad morate da shvatite, tad u taj vrijeme,
Jevreji i Rim nisu bili prijatelji. U otprilike 70. godina bio je rat između Rim i Jevrejima, veliki. To je bio jako loše. Oni su konstantno borili protiv jedno drugo. I ovaj rimski centurionu je promenilo. On je rekao, ja napustim sve što mi je bilo u prošlost i ja ću da sledim Isusa. Na bilo koji način ja znam. Toliko je on imao jak vjera. Toliko je to bio pun. Ljudi, ja ne znam da li iko od nas ima toliko jak vjeru. Malo smo mi pričali o neki temu sinoć. Baš o temu vjera. Jel bi mi bili isto kao centurionu? Jel bi mi rekli, ovaj nepoznatu osobu, ne moraš da dođeš. Ti imaš snagu i moć na svemu. I moje pitanje za nas je šta mi sledimo? Jel mi ćemo da sledimo rimski imperija? Ko možda izgleda, ne postoji više. Ali, na neki način, postoji. Ili jel ćemo mi da napustimo sve što smo naučili, da sledimo Isusa? Znam da ovo je očigledno. Mislim, ne postoji ni jedan osoba ovdje ko kaže ja ću da sledim rimski imperija. Jel tako? Pa, mislim. Ne znam, možda pogrešim. Taj centurionu, on, ja vjerujem, zadnji 40 godina njegov životu, ili koliko god, je pričao i propovedao evanđelje. Ja to vjerujem. Njegov vjera je bio toliko jak da nije bio u ceo Izraelu. Ja vjerujem da on je to radio. I imam jedan sliku u glavu. Da on, u njegov starost, 80 godina, sjeo tu na neki krevet i čitao jedan traktat od dela 10. poglav, 34. do 36. stih, ko kaže. Petar reče, sada uistinu shvaćam, Bog nije pristran. U svakomu narodu prihvaća one koji ga se boje i koji čine šta je pravedno. Izraelskome je narodu poslao svoju riječ, navijestio im evanđelje, mir s Bogom po Isusu Hristu, koji je gospodar svih. On je bio neprijatelj Izrael, centurionu. Ali Isus je njega pomogao. Isus je njega volio. Jel mi shvatimo kad mi grešimo, kad mi izaberemo da grešimo, da na neki način mi smo neprijatelj Boži? Zato što mi radimo nešto što je skroz suprotno njegov karakter. Nešto što vodi do smrti. Ali kao što Isus je volio centurionu, koji je bio neprijatelj, koji je progonio njegov narod, tako Isus i voli nama. Ali da li mi njega služimo? U Matiju 16.24 kaže, ali Isus kaže, ako ko hoće sa mnom, neka se odrekne sebe, neka uzmi krst svoje i neka ide za mnom. Neka odrekne sebe. Jel smo mi to radili? Jel smo mi to radili? Ja znam za sebe, nisam skroz. Neću da kažem za vas, ali ja nisam. Nekad ja kažem, baš bi uživu u ovaj hranu. Košta me 1500 dinara. Ne znam. Ili, želim novi telefon. Kupit ću to za sebe. Ali ja u glavu kažem, pa ne, razumeš, ja tu kao propovednik trebam da imam dobar telefon, svi me javi, trebam da slikam, opravdam sebe, razumeš? Razumete?
Jel vi to radite? Jel radite stvari u vašem životu i onda kaže, ne, ne, to je okej zbog ovaj razlog. Opravdamo sebe. Mi nismo odrekli. Bar ja nisam. Okej, možda neko od vas jeste. Ja nisam. Skroz. U potpunosti i rekao, sledim tebe, Hrista. Svi moramo prvo da odreknemo sebe, drugo da nosimo krst na leđima naše. I šta je taj krst? Za nas je svi različite stvari. Ja znam u moj život, pre što sam došao ovde na teološki fakultet, pre što sam počeo da učim teologiju, pre što sam počeo da sledim Bogu, ja sam imao neke stvari. Naprimer, ja sam baš bio dobro u kartic. Ali ne kao poker, nego, ne znam jel znate, Yu-Gi-Oh! Ili nešto tako. Bilo nešto slično. Ja sam bio treći ili četvrti najbolji u Australiji. Ja sam zaradio dobro novac u tome. Naravno, nekad je bio takmičena subotom. Naravno. I šta ja da radim? Opravdavam sebe. Ja sam rekao, pa vidi, ja ne zaradim za novac subotom. To samo igram. To je neki lepo osjećanje za mene. Malo po malo, đavo nas okrene od pravog puta. Kad mi ne odreknemo sebe. To što mi želimo za sebe. Razumeš? Ima stvari ko želiš da radiš za Bogu. Odlično. Ali imaš stvari koje ti želiš da radiš za sebe. I onda ti moraš da pitaš što? Jel ovo je potreba ili zadovoljstvo? Koje? Potreba, trebam da spavam 8 sati. Ja trebam 9, ne znam vas, možda manje. Ili je zadovoljstvo? Ja ću sad da jedem 500 grama Milka čokolada. Jel to potrebno? Pa, ne znam. Ja znam u Sarajevo. Ja bi sad pozvao mladi iz Sarajevo da ustani. Oni znaju već od ovoga. I da kaže u jedan rečenica ili jedan reč šta je bio njihovi križ ili krst. Molim vas da ustanete. Pa ne morate napraviti. I samo tu na licu mjesto da kaže šta je bio vaše krst ili križ. Pa evo, na primjer, ja kada sam rekla svom ocu da sam u adventizmu, jedno mjesec, dva nije pričao sa mnom baš toliko, a sa mojim bratom nije nikako pričao, jer moj brat se obratio prije mene i optužio ga je da me brat, ne znam, vrbovao i tako dalje. Tako da smo imali problema sa ocem. Eto, to je neki moj križ koji se, mislim, nije još uvijek završio jer ima tu još ljudi koji će tek saznati. Eto. Hvala. Pa, za mene krst je bio smrt moje majke. To me onako baš i srušilo i lomilo i tu su se već pokrenule i borbe sa ocem. Tako da, eto, samo kratko bih rekla. Za mene je križ bio definitivno društvo i prijatelji. Pa i taj neki svijet mode u koji sam krenula i u jednom trenutku sam shvatila koliko je to zapravo pogrešno mjesto za mene i evo me tu sada u Božjem krilu. Pa iskreno, pošto sam ja rođena u adventističkoj porodici, ja sam imala više tih nekih poteškoća u društvu i trebalo mi je mnogo snage od gospoda da se oduprijem pritisku i da zaista odlučim predat svoj život Hristu. Pa moj najveći krst sam bio ja sam i mislim da sam i dalje, jer na mom duhovnom putu sam ja taj koji pravi najviše problema, opstrukcija i grešaka, ali isto tako kao kod Milce, on se još nije završio i nadam se da ću, kako vrijeme bude odmicalo, biti sve bolji i duhovno rasti. Hvala.
Pa ja do svog krsta još hodam, čeka me. I to debeo i težak krst me čeka, ali mislim, mislim na roditelje, jer moja porodica još nije upoznata sa mojim nevjerstvom. Pošto su moji baš, nije samo tradicionalno muslimani, nego su baš ono vjerni. Imam dva teologa islamska u najužoj porodici, Didi i Dajđe su mi teolozi i bili propovjednici. Tako da bit će ono čupavo, sad ne znam kako će to sve ispasti, ali do sada najveći krst koji, mada sad mi to kad sam razmišljao glupo mi zvuči, ali najviše sam imao problema iskreno sa drogom i sa tim ovisnostima, onako prelako sam se vezao za te stvari i bio sam baš ono sklon da utonem u te neke ovisnosti i loše društvo i najviše loše društvo i te ovisnosti. To je baš bilo baš teško ostaviti, ali hvala Bogu, ja to uspio sam nekako. Sad ste čuli različite stvari. Život, društvo, pritisak, je li to od prijatelji, je li to od roditelja, možda neki zadovoljstvo. Mi svi imamo naše križ, naše krst, veliki. I ja mislim da to je nešto što mi moramo da borimo protiv toga. Mi moramo to da nosimo. I to je nešto što mi ćemo da nosimo i bit će teško, ne samo jedan minut, ali možda većine del naše života. Jel ste vi spremni za to? Jel ste spremni da nosite vaše krst? Bilo šta. Vi ste svi različite. Svi imate različite stvari koje morate da borite protiv. Jel ste spremni? Ja uvijek mislim da ja jesam spreman. Naravno, jesam. Ja sam isto rođen u adventističkoj porodicu. I ja sam mislio, znam ja istinu. Iako sam ja udalio od crkvu, ja sam uvijek u moje glavu držio neke stvari. Ok, neću da pijem, neću da pušim, neću ovo, neću to. Vaspitan sam tako, neću. Ali, na neki drugi način, sam ja otišao na lošu stranu. Ako vi sad čujete ovo i opravdite nešto, znate da to je verovatno vaš krst u vašem životu. Ako vi kažete, da, da, ali moram ja da radim subotom. Moram ja da pijem. Moram ja da igram igrice 10 sati dnevno. Šta god je. Šta god. Nemoj pravite, nego odreknite sebe, kaže, Isus, ja tebe sledim. Šta god se dešava u moj život. Mislim da je bio Pavle Goja koji je rekao, kad je došao do nas na fakultet, u moj crkva svi trebaju da ima neki dužnost. Ako želiš biti član moje crkve, moraš da radiš nešto. Bilo šta. Daješ knjige tvoje komšije. Radiš u tehniku. Pomažeš ovdje da središ, čistiš crkva. Šta god, trebaš da imaš neki dužnost. Sad, ne želim da kažem mi smo najbolje, ali u Sarajevu svi naši mladi imaju neki dužnost. I to stvarno pomogne nas, prvo, da se spojimo, koje ja mislim je jako bitno, i drugo, da uvijek imamo Hrista na prvo mjesto. Zato što uvijek radimo nešto za Hrista. Nije samo subotom. Mi otprilike 3 do 4 puta sedmično, nedjeljom, skupimo da radimo nešto, da družimo, da pričamo. Nekad je samo to društvo, ali uvijek ima neki proučavanje ili nešto što radimo. Ja bih ohrabrio vas, svi. Nema veze je li imaš 5 godina ili 55. Radite nešto za Bogu. Kad voliš nešto sa celom srcem, ne možeš da ne pričaš o tome. Ne možeš da ne radiš o tome. Ko ovdje je zaljubio u nekome u životu? Zaljubio. Zaljubio.
Većina. Yeah? I kad ste osjećali to, kad ste se zaljubili, jel ste mogli da samo legnete u krevet, bacite telefon tamo, šta me briga o taj osoba? Ili ste uvijek bili, prebudim, odmah poruke, prešlo spavanje, poruke. E, ovaj prijatelj, jel si upoznao moj devojka? Vidi kako je lepa. Tako moramo sa Hristom, ljudi. Da imamo toliko u naše srcu, vidi njega. Da prebudimo ujutro i kažemo, trebam da pričam s tobom, Bože. To, ljudi, je pravo odnos. Ima jedan citat iz Ellen White, iz knjiga Faith and Works, Vjera i djela, ko Kristina će da pročita. Nema opravdanja za grijeh ili nerad. Isus je vodio put i želi da ga slijedimo njegovim stopama. On je patio, žrtvovao se kako niko od nas ne može, da bi mogao donijeti spasenje na dohvat ruke. Ne trebamo se obeshrabriti. Isus je došao u naš svijet da donese božansku moć čovjeku, da se njegovom milošću možemo preobraziti u njegov lik. Kada je u srcu poslušnost Bogu, kada se ulažu napori u tu svrhu, Isus prihvaća ovo raspoloženje i trud kao najbolju čovjekovu službu, a nedostatak nadoknađuje svojom vlastitom božanskom zaslugom. Ali on neće prihvatiti one koji tvrde da imaju vjeru u njega, a ipak su nelojalni zapovijesti Oca Nebeskog. Mnogo toga slušamo o vjeri, ali moramo čuti mnogo više o djelima. Mnogi varaju vlastitu dušu, živeći u lagodnoj, prilagodljivoj religiji bez krsta. Ali Isus kaže, ako ko hoće za mnom, neka se odrekne sebe, neka uzmi krst svoj i neka ide za mnom. I zadnje pitanje. Neću da budem taj vrsta propovednik ko kaže, samo na kraj i onda još 20 minuta, stvarno, zadnje pitanje. Ako ne radiš nešto za Bogu sad, jel si stvarno izabrao da slediš njega? Amen.